Ono što sad imamo jeste, dakle, da ne pričamo kako je bilo ranije, imamo novi zakon o ulaganjima koji potpuno izjednačava strane i domaće investitore, imamo dakle sve ono na što imaju pravo strani investitori koji dolaze kod nas, imaju pravo i naši domaći privrednici, i to sada već vidimo iz nekih investicionih projekata. Ono što je nama važno jeste kao Privredne komore Srbije da to komuniciramo, da ih vodimo kroz taj proces, dakle ukoliko su potrebne neke standardizacije i tako dalje, da mi budemo ti koji ćemo im ta znanja preneti i omogućiti im i u nekom dijalogu sa državom reći da njima je potrebna ta vrsta pomoći, pa ajde da vidimo šta može da se uradi kroz programe godine preduzetništva, kroz različite programe Fonda za razvoj, AOFI-a i tako dalje. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, i što je najvažnija, jeste da domaće privrednike što više uvlačimo u međunarodne dobavljačke lance, i to je ono što mi praktično svakodnevno radimo, ne samo organizovajući dane dobavljača, kakav je bio sa Siemensom ili sa General Electricom ili sa Airbusom, gde idemo po Srbiji, pronalazimo proizvodjače iz određenih oblasti, razgovaramo sa njima i tačno vidimo šta im je potrebno da bi došli do određenih standarda. Tako ćemo naučiti praktično da budemo konkurentni na velikim tržištima. Onog trenutka kada se potpisuju ugovori, nije to samo ugovor sa nekim Siemensom i nekim domaćom manjom ili srednjom kompanijom, to je za njih znak da mogu sutra na bilo kom drugom tržištu da nastupe, jer su konkurentni i kvalitetni, imaju proizvodnju koja može da proizvede i kontinuitet i kvalitet, i dakle po nekim cenama koje su konkurentne na tim najrazvijenijim tržištima. I to je ono što komora mora da radi i što komora radi, i mislim da ćemo u budućnosti imati tu još dosta posla. Hvala. Hvala. Pa evo, ja moram da kažem, ovo je u poslednjih nekoliko meseci drugi put da posećujem Valjevo. Prethodno sam bio krajem prošle godine i posetio nekoliko drugih firmi, sada sam posetio dodatno još tri firme. Dakle, Agrana iz Valjeva je stvarno fantastična kompanija koja izvozi, dakle, 96% svojih proizvoda suve šljive, čokoladirane suve šljive na različite tržišta, na rusko tržište, na tržište zapadne Evrope, i sa njima smo razgovarali o različitim problemima sa kojima se suočavaju, kvotama za izvoz u Tursku. Dakle, ono što sada mi kao komora želimo da uradimo jeste da u ime svih proizvođača suvih šljiva pokrenemo na sledećoj mešovitoj komisiji sa Turskom, pokrenemo to pitanje kvota. Dakle, mi trenutno izvozimo više nego što su nam dozvoljene kvote, i sada želimo da povećamo dakle, te količine koje možemo bez carina da izvezemo na tursko tržište. Čini mi se da su tu šanse jako dobre da to ostvarimo. Posetili smo i kompaniju Vani, to je stvarno jedna velika investicija, i videli ste dakle kako jedan investitor kada dođe i kada se uspešno, tako da kažem, primi u jedan region, razmišlja o daljim investicijama. Dakle, posle Valjeva otvorena je praktično duplo veća proizvodnja i u Loznici. Kompanija jako dobro radi. Ono što smo imali prilike sada čujemo i čemu smo najviše razgovarali, to je da se tržište polako u Rusiji stabilizovalo, da za izvoz koji je bio znatno opao posle valutne krize u Rusiji, da se stabilizovao i da sada ponovo raste, da se takođe pokazao trend rasta i u zapadnoj Evropi, dakle na tržištima, tradicionalnim tržištima gde ova kompanija izvozi, i da očekuju još veći rast proizvodnje, a samim tim i dodatne investicije, i nadamo se i dodatna radna mesta. Zanimljivo je bilo i u Valjevskoj pivari, pogotovo što je pre neki dan Valjevsko pivo priput, dakle, otišli na tržište Sjedinjenih Američkih Država. Ono što smo razgovarali jeste da smo mi nedavno imali pre neki dan promociju kargo usluga aerodroma Nikola Tesla i Air Srbije. Dakle, trenutno je taj izvoz komplikovaniji, jel ide avionom preko Istanbula, vrlo brzo, znači predstavljaju se usluge, kako će taj kargo servis funkcionisati od otvaranja direktnih letova Air Srbije za Ameriku. To će biti mnogo lakše, mnogo jednostavnije, mnogo povoljnije, i čini mi se da će to i Valjevskoj pivari kako koristiti. Pa evo, sada ulazimo praktično u drugu fazu reorganizacije celog sistema, posle jednog ozbiljnog posla koji smo prešli, a to je pre svega u reorganizaciji Privredne komore Srbije, u optimizaciji Privredne komore Srbije. Mi smo, kao što znate, trenutno imamo trećinu manje zaposlenih nego što smo imali kada smo započeli ceo proces, iz jednog prostog razloga, jer znamo da ono što sada sledi, dakle, posle usvajanja zakona, je stvaranje jedne celine, dakle, novog komorskog sistema Srbije, sa osnovnim ciljem da Privredna komora bude tamo gde su privrednici, da privreda, da preduzeće dobijaju
usluge i servise, javna ovlašćenja koje trenutno, recimo, mogu da dobiju samo u Beogradu, dobijaju tamo gde ona jesu. Dakle, u Valjevu, Čačku, u Nišu, gde god da se nalaze, da ne troše vreme dolazeći u Beograd da svoje nove usluge koje smo mi napravili zajedno sa našim partnerima iz Austrijske privredne komore koji, dakle, rade sa nama na reorganizaciji celog sistema, da pre svega centri, regionalni centri budu spremni da te usluge mogu da sprovode i da zaista budu platforma u kojoj će se privreda obraćati i gde će dobijati pomoć. Kako kada su u pitanju, dakle, zastupanja njihovih interesa, kako kada je u pitanju pravna procedura, regulacija propisa, neke zakonske inicijative, kako kada su u pitanju neki drugi, dakle, druga zastupanja prema interesu, dakle, prema lokalnoj samoupravi ili eventualno u nekim stvarima koje su bitne za pregovaračku poziciju, dakle, za ono kako se privreda postavlja prema pregovaračkim timovima u različitim poglavljima u pristupanju Evropskoj uniji. Dakle, postoji jedan ceo, da kažem, kompleksan segment usluga koji Privredna komora pruža i ono što mi možemo da uradimo jeste da je spremimo, dakle, za privredu da može da bude taj pravi servis. I mislim da smo dosta toga do sada uspešno uradili. Sad idemo na sledeću fazu, a to je pravljanje tih centara kompetencija u regionima da privrednici i privreda može da dobije ono što je potrebno tamo gde se nalazi. Politička stabilnost je naravno veoma važna da bi se privreda razvijala. Videli smo to i u prethodnom periodu. Dakle, ukoliko smo dve godine imali političku stabilnost, vodila se odgovorna politika, postoje dijalog sa privredom, vidi se polako rezultati tog rada. Ono što je važno je da se ta politička stabilnost nastavi. Nije samo ona važna u jednoj zemlji, važno je da ta politička stabilnost, dakle, vlada u celom regionu. Zato je važno da sve političke elite u svim zemljama u regionu shvate koliko je to bitno da zajedno radimo, da ne stvaramo konflikte tamo gde ne treba da ih stvaramo, već da nalazimo zajedničke interese i na privrednom planu i da pokušamo da nađemo, dakle, gde je to ono što možemo da sarađujemo i da idemo na neka treća tržišta zajedno, a da pokušamo političke nesuglasice da rešavamo za stolom, dakle, na civilizovan način, na normalan način, i čini mi se da samo po sebi to donosi jako ozbiljne, jako velike rezultate. Vi ste videli da smo mi u takvom jednom okruženju gde imate, da kažem, jednu jasnu politiku, pregovaračku politiku između Beograda i Prištine, uspeli, na primjer, dosta toga da uradimo u saradnji između dve komore, Privredne komore Srbije i Privredne komore Kosova. Dosta toga smo uradili u saradnji sa ostalim komorama u regionu, osnivajući Komorski investicioni forum. Dakle, sad imamo jedno zajedničko telo sa radnim grupama i trudimo se, dakle, da postavimo to jednu novu perspektivu, znajući koliko smo svi zajedno praktično mali za neka velika tržišta i ne možemo na njima niti da nastupimo, niti da budemo uspešni ukoliko nismo koordinisani, ne radimo zajedno i ne proizvodimo zajedno. Naša kompanija postoji od 90. godine, na ovoj lokaciji od 2004. prva sezona odrađena. Bavimo se proizvodnjom i preradom suvog voća, orijentisano izvozom. Preko 90% je izvoz, ostalo pokrivamo sve veće mega markete. U programu su suva šljiva, suva kruška, suva višnja. Radimo još neke mikseve, novi proizvodnje, čokoladirano voće, šljiva, uskoro ćemo početi i višnju, tako da zaokružimo jedan proces do finala. Privredna komora možda nam pomogne u smislu, recimo, povećanje kvota tamo gde su nam kupci ok i zahvalni, a to je otprilike tursko tržište i Bliski istok. Može da nam pomogne u smislu radne snage, pošto je ovo praktično sezonskog karaktera, kad imamo problem sa radnom snagom, odjave, prijave, zadržavaju se 2 dana, 3 dana, a nama treba 7, onda samo jedan administrator treba da radi to. Drugo, da vidim potrebu za pomoći, bar na ovom regionalnom nivou, a to je kod odabira sorata voća. Konkretno mi se bavimo sušenjem, radimo Stanley, znamo da postoji bolji sortiment, ali smo nemoćni da to sami odradimo. Znači da sednemo, da kažemo, topla prerada zahteva taj sortiment, sušenje zahteva taj sortiment, alkohol taj sortiment, da to zaokružimo na našem nivou. Mi sad trenutno, recimo, dovozimo sa juga
između 2 i 3 hiljade tona svežeg voća, umesto da ga kupimo u najbližoj okolini. Da tu imamo podršku vezano za sortiment, za organizaciju, regres i tako nešto, da animiramo ove male proizvođače. Pa Valjevska pivara je 2010. godine imala određene probleme koje je prevazišla tako što je država konvertovala naš dug koji smo imali u poreskoj upravi u svoj kapital i od 2010. godine Valjevska pivara je u državnom vlasništvu. Ono što je jako interesantno sada reći, to je da od 2010. do danas pivara ima jedan stalni trend rasta u fizičkom obimu proizvodnje. Danas je dostigla negde nivo oko 100.000 hektolitara, što je u odnosu, recimo, za zadnje 3 godine to neki porast od 20%. Ja zaista moram reći da Valjevska pivara sigurno spada u kvalitetnije proizvođače piva u ovoj zemlji. Neću da kažem da smo najkvalitetniji, ali sigurno ovo je među kvalitetnije. I veliko nam je zaista zadovoljstvo da možemo da se pohvalimo da smo već sada počeli da izvozimo. Sve tog tržišta Republike Srpske u ovom trenutku izvoz je krenuo za Ameriku, što je jako interesantna stvar za nas, obzirom da je američko tržište jako probirljivo i sigurno da znaju šta je kvalitet piva i mi se nadamo i očekujemo da ćemo tamo na tom takvom tržištu jednom pokazati svoj kvalitet. I sve ono što smo ovde godinama tvrdili da smo među najboljima, da smo za to dobili silne nagrade, eto, to je sada jedna potvrda da to može vidimo i u Americi gde se sad trenutno nalazi. Pa zahteva zaista uvek ima, mislim, pivara mora da traži neke nove načine i mogućnosti kako da rešimo neke tehnološke ciline koje su ovde jako bitne. Danas sa predsednikom je bilo razgovor na tu temu, da jednostavno zajedno sa Prirodnom komorom uđemo u razgovore i da nam oni pomognu oko rešavanja nekih naših problema koje su u ovom trenutku mogu rešiti da tako pomoći komore. Ide u kombinaciju ovo je šljiv, a to je kajsija, tako da ide. Se pokazalo da je dobro. Da im ide lepo. Jeste, ima ljubitelja. Rozumno što je u komad gola. Da se izborošuje što Slovenije, što Hrvatske. Samo što Konzum ima i svoje. Tako da oni rade tri kombinacije. Rade posebno čokoladeno šljivu. Krenu sa proizvodom, ako proizvod se pokaže, onda usvaja odmah, ako ne, on ga... Thank you.